Iz prostog razloga što ljudi kada dobiju rezultat i znaju da su COVID-19 pozitivni, shvataju ozbiljnost situacije. Dakle, ostaju u kući, pridržavaju se terapije, onda se izoluju njihovi kontakti, što je takođe još važnije, i samim tim se suzbija infekcija, širenje. Treća stvar što je jako važna, doktorima da znaju koju dijagnozu da stave. Znači, onog momenta kad dobije rezultat testa, on evidentira infekciju koronavirusom za koju postoji posebna šifra i zna se da se taj pacijent posle 14 dana poziva ponovo na testiranje po tom algoritmu koji je važio u tom momentu. Dakle, PCR test je jako važan jer je služio u mnoge svrhe. Znači, taj pacijent ide na bolovanje, obaveštava poslodavca da je COVID pozitivan. Takođe, oni koji su bili sa njim u bliskom kontaktu i koliko su bili, takođe su morali da idu u izolaciju. Dakle, PCR test je jako važan u celoj ovoj situaciji i PCR testiranjem smo samo mogli da utičemo na svest kod ljudi da je ozbiljno, jer doktor ako nema PCR testom potvrđenu infekciju, on pacijenta vodi pod nekom drugom dijagnozom. Vodi je kao infekcija virusna, uopšteno. Dakle, zato nam je jako važno PCR testiranje i potvrda da je u pitanju COVID-19 infekcije.